Idemo dalje. Ok. Ok, idemo dalje. Ovako. Zar nije jednostavnije da jedno drugom kažete jasno i glasno volim te? Makar vas... Ok! Ljudi, šta vam je bre? Makar vas čuo ceo svet, nego da igrate igru mačke i miša i jurite jedno drugo po kući. Ivana, ne igramo nikakvu igru, niti ja nju jurim, smatram da ni ona mene ne juri, to je završeno. Ne juri, nego, znaš, igrate mačke i miša, ne da igrate igru, nego da... Ja, s moje strane, ne igram nikakvu igru. Idete naokolo, okolo. Nikakvu igru, nikako naokolo. Ne idem, završio sam tu priču, stavljam na tačku. Šta ti je sad? Otkud to sam prijatelj? Ne znam otkud pitanje, uopšte, stvarno sam ono... Kako ne znaš otkud pitanje? Za... Pa iskreno. Kako ne znaš? Kad sam ja bio s Mimom? Veruj mi da sam ja... Sve vreme o njoj priča i gledaš gde ona šta radi. Ja? Da. Ja gledam gde ona i šta radi. Češ kaži da nije tako? Ne. Dobro, Mima i Flori, jel tebi logično ovo pitanje ili opet su gledaoci ludi? Ma Ivana... Tiše! Eto, imate neke situacije gde on mene provocira, gde ne mogu više... Ne, stvarno, završila sam s njim svaki odnos i nema šta da mu kažem, jednostavno ne... Ma i ona to radi! Pa da, šta sam pričala? Pa, kad splakala. Ljudi, što mučete svi okolo, šta vam je? Ma da, Ivana, to jutro sam se rezervirala. Kad sam bila u toaletu, on mi uleteo u WC, niti kuca, niti išta ulazi. Ne seri, bre, budaletino. Alo, bre, car je uleteo, ja sam išao iza njega, znači ne mogu Ivana ovo. Gruje, ne znam da ona kad ti si pričao na radiju, sve vreme utišava ljude da čuje šta ti pričaš. Znači, tu znaš da nisu čista posla. To je njena stvar, Ivana, kreće što hoće, samo ovakve budalaštine, ovo kad krene ovako priča, kao on je meni uleteo. Filip, car, ulazi, ja iza dečka ulazim, ja mislim, otko znam, ulazim iza dečka i ona počne se dernja tamo, sve se šolje. Nemo komentar. Jel ga voliš, Mima? Jel ti ostalo nešto od emocije? Ma Ivana, neću ništa da komentarišem, stvarno me ne zanima, ne želim nikakvu komunikaciju sa njim, završila sam s njim svaki odnos i tako. Hvala Bogu. Dobro, Fran, izvoli, dobar dan. Ti ovo za gruju prokomentirati, ali šta je, možda on se sad, ja ima reći, opametio, ali on uvijek, evo, nismo sad par dana komunicirali ništa, ali uvijek dođe, provuče kao naš joj. Kao kakav sam ja idiot, kao ovo, samo da o Mimi nešto priča, znaš kao šta mi ne trebalo. Ne, ja kad vidim takve... O, Mima, kao ovo, ono, ali uvijek da ima negdje, uvijek negdje u govoru ima. Ne, još, Ivana, Ivana. Još mi je, Ivana. Šta ću da? Ma on ju poredi non stop sa svima, komentariše lupa Mateju, priča o Mimi. Ivana, ja sam je malo pre rekla kao kako se on izervirao zbog toga kao što sam ja... Sandi, ono što je bila juče za 10.000. I za dve guarane. E, ovako sad, pošto je Fran rekao to. Vidi, Ivana, ja nemam potrebu kad su onakve budalaštine kao ono juče što sam saznao da devojka je pokazala da je spremna za pare da uradi sve. Šta? To je pokazala prvi put kad je ukraden... Šta si rekao? Kad je ukraden budžet... Prvi put kad je ukraden budžet, Mića i ja smo je dva sata tamo odvraćali od te namere da ne ode kući. Čuješ ti? Šta hoćeš da kažeš sa tim? Spremno si spremna ovde za pare sve da uradiš. A šta sam spremna? Ovde si spremna za pare sve da uradiš. Šta? Ti si devojko to pokazala, shvateš? Šta? Mića i ja smo te odvraćali da ne ideš kući kad si u vešeraju ležala kad su ti ukrali prvi put budžet. Drugi put kad su ti ukrali budžet, išla si, bežala si kući. Sve je to zbog para. Pa naravno da je zbog para. Dva put se dešava kad ti se krade budžet da hoćeš da iš kući. Da, sve je zbog para. Ovamo za 10.000 se dogodilo. Ja sam Ivana izjavila posao. Ovamo za 10.000. Ovdje ti trebaju pare, ovdje su pare. Ivana, ovamo za 10.000 se dogovara sa Sandi. Ne, to je APP, ako prođe, prođe. Ako mi prođe, prođe mi. Ako mi Sandi da 10.000, šta mislite? Ko misli da bi ona odbila ti 10.000 da on izvadio? Koga mi ne bi ni ja. Ko bi odbio 10.000? APP, ako prođe, prođe. Ako ne prođe, reću šalila sam se. Prosto i jasno. I to je to. Ma Ivana, ne interesuje me ova osoba. Pitanje za Mateju, hvala. Tako da je to to. Šalim se ja Sandi malo, naravno. Mislim, ne šalim se, nego kao šalim se. Kako možeš da kažeš da...